Kratak predah u uživanju pogledu na Boku. Na ovom mostu pred prvi most, var jedini most pred tunele iznad Lipaca, koji vode ka Grkavcu. E, aparata kature je brzo hoda, ovaj nema, lomi nizbrdo, ovaj asfalt nema, buti ne razvaljuju. Evo, bogam, bit će to nešto približno što tina kilometara danas. Ovaj je zarastao par sekundi ovdje ili par minuta, što bi se rekli. Nema ovoj, evo našao sam kad sad vidu. Nema baćemo, ne treba nikome, nema ispala i nekome razvala se. Kako je kila Bog te vidio, ja da?